Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Ivanoviću, da li u ovim informacijama koje je sada pustio Wikileaks ima za vas možda novih saznanja o tome kako su tekle pripreme za proglašenje nezavisnosti Kosova? Pa nekih suštinskih novih saznanja nema. Ima nekih detalja koje su više pikanterije iz razgovora koje su američke diplomate imale u regionu i šire, ubeđujući jedan broj zemalja da se pridruže. Motivi za tako nešto su jasni. Prvo, Amerika je utvrdila svoj stav mnogo ranije nego što su pregovori počeli, a onda kad je utvrdila, nastojala da za svoj stav dobije što veću podršku, ne bi li na taj način sprečila reakciju u Ujedinjenim nacijama. Sasvim razumljivo ponašanje s kojim se mi jasno nismo složili, ali jednostavno možemo da razumemo motive koje su Amerikanci gurali u jednu takvu kampanju. Lobiranje je sasvim legitimna stvar kada se radi o politici, međunarodnoj politici. A da li je možda ovde pređena ta granica? Pa ja nisam siguran, obzirom da se rade izvod, da su u suštini radi o izvodima nekakvih neformalnih razgovora koje su tekli za scene. To je nekad razgovor u potpuno neformalnoj atmosferi kada naivni političari ponekad izađu sa kojom rečenicom više. Ta rečenica više može biti deo službenog izveštaja koje onda američki diplomata šalje u ovom slučaju svoje State Departmentu, a State Department na osnovu toga formira stav. Prema tome, to će biti verovatno pouka sad za mnoge ljude da se jednostavno ne opuštaju čak ni u čašnicu. Predsednik Srbije danas je rekao da smatra da se posle objavljivanja ovih informacija i depeša na Wikileaksu neće ništa promeniti u odnosima između političara i zemalja. Da li će ipak posle objavljivanja nekih informacija odnosi ostati isti ili ne? Šta vi mislite? Pa do ovoga trenutka ove informacije koje su objavljene, one neće, slažem se s predsednikom, neće bitno promeniti ništa u odnosima. Ali je očigledno da će mnogi posle ovoga morati da budu jako oprezni. Mislim da je to trenutni efekat, jer od uvek je bilo te diplomatije, tihe diplomatije, te javne diplomatije. U javnoj diplomatiji se koriste vrlo jasni i eksplicitni izrazi, a u toj tihoj diplomatiji se koriste i, tako da kažem, i te komunikacija koja je više poluprivatna, ali je jednostavno sugestivna na onoga na koga želite da ostavite utisak. Znači, ponudite malo više argumenata, pa onda on može i promeniti eventualno za nijansu svoje stava. Ponekad su nijanse jako bitne. Da, pre nekoliko dana, tako je predsjednik Republike Srpske bio u prilici da demantuje neke navode Wikileaksa o svom stavu o eventualnom priznanju nezavisnosti Kosova. On je demantovao, rekao da je to pogrešno interpretirano. Ko može imati štetu, odnosno koristi od ili pogrešne interpretacije ili lažnih navoda? Ja sam imao prilike da upoznam Milorada Dodika, ne često, ali nekoliko puta sam razgovarao sa njim i po meni je apsolutno isključeno da je on tako rekao. Ta rečenica može da bude izvučena iz konteksta, jer on je mogao reći bilo šta drugo, ali ja ne bih hteo da spekulišem sa tim šta je ukupna rečenica. Ali ne isključuje mogućnost da se deo ovakvih informacija jednostavno namerno pušta kako bi se pojedincu urušio rejting. Jer ne sumnjivo da je Dodik posle poslednjih izbora svoju poziciju znatno ojačao. Gospodine Ivanoviću, hvala vam što ste došli u Vesti B92. Hvala vama.